Bože, dragi, da li se ovo nekad nosilo? Gde oni, fazon, ja sam bila iznenađena da se ti džemperi danas prodaju između 500 i 1000 eura. A oni su poklanjali drugarima koji su u fazonu, tom nekom rap fazonu, pošto moji sinovi nisu baš nešto zaluđeni tim Carlo Colucci, ali eto, tati mi je bio ko jeste, pa onda ovaj, je to Carlo Colucci je bilo i maminog Versacija. Da sam znala da će se Versacija vratiti na velika vrata, sad bi bila, ja mislim, najjača modna ikona Versacija u Beogradu, koliko sam ga imala i nosila. Ko još bio je zanimljiv iz tog okruženja? Iz tog okruženja, bilo je tu raznoraznih. Volela sam Šljuku. Šljuka je bio jedan dobar das. Poznavala sam moju suprugu, Adžima koji dan danas živ, on je jedan težak gospodin, uvek je bio gospodin. Puno, bilo je tu raznih priča, znaš, mene su voleli ti neki mangupi, pošto su znali da sam ja jadna pobegla iz Zemuna, znaš, i onda su me nekako uvek protežirali. I onda je bilo kad uđem u klub, pa nema recimo separea, onda Adžim ustane i kaže, ajde mala sedi s drugaricama da nas skloni negde u nekakav ćošak, i onda je to bila dugo vremena priča, zamisli, Adžim ustaje i oslobodio Mileni sto, kao sad ćemo mi da idemo sediti. Bila je smešna jedna priča, to moram da ti kažem, na Zlatiboru. Tad su bili zaraćeni zvezdarski klani voždovački i to je bilo jezivo. Mi smo se našli u nekoj poslastičarnici igrom slučaja. Jedan sto bili smo mi, drugi sto bili su voždovčani. To je opet pričamo sred dana i svi smo sa malom decom. A moj mlađi sin je uporno odlazio kod Šljuki i Adžima. I uporno za njihov sto. I sada Adžim i Šljuka koji su mene voleli, ali sam bila udata za čoveka iz kontrabande, oni su onako, nisu znali šta da rade i kako da se ponašaju, nisu ustajali kako ni moj suprug i njegovi, tako i oni odande sa onog stola. Ja sam razmišljala u desetim delovima sekunde šta ja treba da uradim i onda sam prišla i rekla, sine, dođi kod mame, kao. I onda ga je Adžim uzeo, podigo, dao mi ga u ruke i kaže, objasni sinu da je u kontrabandi. Ali to su bila neka takva vremena, bilo je poštovanja, nije se pucalo na ljude sa ženama u kolima, na decu, nisu se radile stvari koje se rade danas. Mislim, oni su imali svoje kodekse, gubili su glave zbog svojih nekih moralnih načela, mislim, ako su to moralna načela bila, bio je tu Bojan Banović, on isto nije živ, Žapca sam jako puno volela, bio pokojni Roga, Ruganović Crnogorac, on je bio jedan gospodin težak, znamo i suprugu iz onog vremena, mislim, bilo je tu puno, puno sjajnih likova onog vremena, koji su nekako i obeležili te 90. Mnogi su, nažalost, mrtvi, a ovi koji su živi su i dan danas po meni nekakva gospoda koja je sačuvala svoje porodice, ili ako ne, onda se bar urbano razvela od svojih supruga i obezbedila ih, ljudi koji su danas čak i babe, dede, jel te, imaju i unučiće, i potpuno ilegala, s nekim normalnim biznisima, a trebalo je preživeti te godine, zaista. Pa eto.